U odbrani svog naroda i nacionalnih interesa Srbija nema gde, niti želi da se sklanja. Poruka je predsjednika Vučića. Zapad nas gura u zagrljaj Rusije, kaže srpski ministar spoljnih poslova. Priština ne odustaje od preregistracije vozila do 21. novembra opomene, a potom i novčane kazne. Nema trgovine Kosovo za Donbas, to tvrdi Bocan Harčenko. Brisel, Sjedinjene države i NATO pozvali Rusiju da se vrati sporazumu o izvozu žitarica iz ukrajinskih luka. Moskva tvrdi da je na Krimu pronašla fragmente ukrajinskih dronova koji su korišćeni u napadima na brodove Crnomorske flote. Najmanje 151 osoba poginula i 82 su povređene u Južnoj Koreji u stampedu tokom festivala Noć veštica. Ove i ostale vesti u prelistavanju štampe komentarišem sa Dejanom Miletićem, direktorom Centra za proučavanje globalizacije, i Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Poštovanje. Drago, kako Poštovanje, Vujo. U odbrani interesa nema sklanjanja, kaže predsjednik, ali ono u što smo sasvim sigurni da će pritisaka i dalje biti i kako ćemo u danima koji dolaze izaći na kraj sa svim tim. Kako ćemo odbraniti interese, odoleti pritiscima i ko zna šta se sve još može desiti. Vidimo da se svaki dan dešava i novo i nepredviđeno. Srbija kao mala zemlja i kao zemlja koja je pretrpela štošta i 90. godina prošlog veka i u 21. veku je dosta naučila iz svega toga. I za nas je principijelna politika osnov svega. Znači ono što zagovaramo u međunarodnoj sferi, tako tražimo i za nas ista prava. I ono što se radi u Ukrajini, kako se borimo za, što kaže, ukrajinska prava, borimo se za naša ravnopravno. I u tom smislu ne vidim da zaista ima elemenata da budemo dodatno zabrinuti. Naravno, mi smo naučili na dvostruke standarde, na licemerje koje dolazi često puta iz zemalja koje su deo naše teritorije i nacionalnoj manjini predali, što kao bumerang se vraća i njihovim kućama. I mi sve smo naučili bili smo bombardovani zato što smo branili svoju zemlju. Naši generali su morali da idu u Hag zato što su časno branili svoju teritoriju. To nigde praktično nezabeleženo u svetu. I svašta smo naučili. I znamo da ne očekujemo nikakvu svemirsku pravdu ili da će neko nešto da nam pokloni. Jesmo li mi svašta preživjeli ili smo svašta naučili? Mi smo svašta preživjeli, a iz toga dosta naučili. I zato smo modifikovali svoju priču, radimo na sebi, jačamo kao država, naš uticaj, naš glas je mnogo snažniji. Naučili smo da moramo da radimo, zaradimo, da niko nam neće ništa pokloniti, niti očekujemo. Sve što dođe, evo, vidjeli smo, sada imali smo posetu iz Evropske unije, vidjeli smo da neke najave, dobre vesti, ne znam, to svaka čast. I to je dobro, ali mi na to nikad ne računamo. Mi uvek idemo na to da zaradimo. A što ne računamo? Pa zato što, znate, ako date, ne znam, Makedoniji 80 miliona ili Crnoj Gori 80 miliona, a date 160 Srbiji koje je koliko puta veće? 10 puta po broju stanovnika. Da, ali mnogi kažu da smo malo drugačiju politiku vodili, sad bi to bilo u milijardama, a ne u milionima. Pa da, da smo predali Srbiju da komadaju i upravljaju njenim resursima, možda bi nam uvek dodeljivali možda i milijardu, a bi nam uzeli 3. Mislim, hoću da kažem, znate, niko ne daje, nema besplatnog ručka. Te pokloni, to nisu pokloni da bi vi bolje živeli u smislu da sad vi odskočite pa ćete da vi da napredujete. Ne, nego to su kalkulacije, analize, uvek ima to zašto i kako. Pogledajte samo Bugarska i Rumunija, pa su oni otišli, nisu imali ratove, nisu imali sankcije. Pa šta se desilo sa njima? Jer su oni sad procvetali što su u Evropskoj uniji. Jer su te milijarde koje su dobili i sve isplatili, pa to su im došle, ali su im i uzete na drugi način, u drugom smislu. Šta su im uzeli? Pa uzeli kroz tržište koje je okupirano, kroz poljoprivredu koja je uništena, pa im prodaju njihove poljoprivredne proizvode. Bugarska koja je bila poljoprivredni, imala, što kaže, zdravu hranu, mogla je da samo na tome da egzistira. Ona je, pa odite do Bugarske, da ćete primetiti neku razliku. Možete samo da vidite da smo u boljoj situaciji. A šta smo sve prošli?
To nije za poređenje. Govorim, znači, nema iluzija kod nas. Naravno da mi poštujemo podršku Evropske unije kada ona dođe, ali s druge strane mi ne trgujemo s Kosovom i Metohijom. Znači, to nije... Ako neko misli da može da nam plati nešto da bi kupio deo naše teritorije ili da nam da neke novce, nešto pa će da nam uzme, da nam na drugoj strani uzme nešto, to mislim da nije realno. Mi želimo stabilizaciju i razvoj regiona, ali to mora da bude principijelna politika, ozbiljna, odgovorna, bez tih, što kaže više, muka nam je od tih dvostrukih standarda. Pogledajte samo na Kosovo i Metohiji šta se radi. Pa ko podržava taj prostor kao nezavisni prostor? O čemu se radi tu? Kakva vrednosti tamo baštinite? Šta imate na Kosovo i Metohiji što je zajedničko sa Evropskom unijom? Ništa, ali u praksi je sve ovo suprotno toga što vi pričate. Naravno, ne. Pa mi to vidimo, ali kakva je to poruka našem narodu? I šta da očekujemo onda? Šta je suština onda? Ako vi tamo imate nepoštovanje zakona i prava... A to vas pitam, šta smo, apropo svega toga sad što ste ispričali, trebalo bi ovako, a praksi nije ni blizu toga. Šta smo onda mi naučili? Mislim da smo odlično naučili, pa ne pretimo nikom, ne svađamo se ni sa kim, mi prosto branimo naše interese na principima međunarodnih prava. Pričamo o, recimo, Kosovu i Metohiji, ali kad se pričamo o ekonomskom smislu, mi smo ti koji generišemo razvojne projekte. Nismo mi koji čekamo da nam neko nešto... Sve je to jasno, ali ovo što priča gospodin Miletić, tako bi trebalo da bude. Ili možda nekad bilo, da se poštovalo međunarodno pravo. Ne, gospodin Dejan samo objašnjava ljudima, recimo, da u tim IPA fondovima nema čoravog evra. Da, recimo, Ukrajina što je dobila 19 milijardi dolara za ovo ratovanje, u stvari nije dobila, pita Zelenski gde su pare. Znate, jedno je što oni pričaju, drugo je što je na terenu. I sad možemo da kažemo ovdje da oni lažu, ali mi nećemo da kažemo, pošto mi dobro vaspitani. Da, da vam kažem, Evropska unija i cela ta priča oko novca, da oni će nešto nama dati, a mi nešto njima da damo, naravno, to je, zbog političke korektnosti moramo da budemo fini i da kažemo dobro, hvala, ali ne treba. Znači, svi igramo igru. Oni obećavaju, mi se pravimo da ćemo dobiti, a znamo da nećemo. Oni dugo igraju tu igru, s tim što nas je, nažalost, to zlo naučilo. A smo mi naučili da igramo, to hoću to sve vreme pitati. Kako da nismo? Znate, ovo je jedna partija šaha koja se igra, i Srbija igra sjajno i kaže Srbija je sad postala bez neke skromnosti, ali mi smo zaista postali uzor drugim zemljama da pokažemo da je nešto moguće. Mi ne dobijemo gas Rusa, mi ga plaćamo, gospodo. Sve što uzimamo mi plaćamo. Mi smo zemlja koja plaća, zemlja koja ima novca, zemlja koja je u stanju da izdržava i sebe i da se brine o svojim građanima. To što si sad rekao, mi smo uzor i drugim. Je li to sada, u kojoj meri je to dodatni razlog za sve ove pritiske koje trpimo? Pa ne, pogledajte, mi u kontinuitetu... Ma ih trpimo ih iz raznih razloga. Mi u kontinuitetu trpimo pritiske. S tim što kažem, pokazali smo da je moguće izdržati te pritiske. Evo, pričali smo o automobilu sad kada smo dolazili, da druge zemlje, to se ne izveštava u štampi, ali recimo, ne znam, u petak je bilo u Češkoj ponovo ogromni protesti, pa su dan ranije su bili u Italiji, pa dan ranije su bili u Nemačkoj, pa u Austriji, tako dalje, tako dalje. Mi znamo o čemu se tu radi, znate, ovako kad obećate ljudima, mi ćemo to da uradimo, a ne uradimo na zapadu, to je malo teže. Oni moraju da nauče otprilike i od nas. Ali kažem, jesmo uzor u neku ruku i okruženju, a i Evropi, da mora da se bori za svoje interese, mora da se bori sami. Evropska unija, Brisel, NATO i tako dalje, oni su nešto drugo. Vi ako hoćete se brinete odgovorno o svom narodu, to mora da radi ta država. Samo to sam teo da kažemo. Inače, kažem mi da apsolutno znamo kako se ovo igra i zašto se igra. Što, kad kažeš oni su nešto drugo, u kom smislu su oni nešto drugo? Ali oni ne štite svoje nacionalne interese ili što? Kakav nacionalni interes nalazite u recimo nuklearnom ratu? Trenutno su procene za rat 1:4, da što su procene i NATO, i Sjedinjenih Američkih Država i CIA. I kakav je interes da recimo da vi svaki pokušaj da se Ukrajina i Rusija sretnu ili Sjedinjene Američke Države nazivate minhenskom izdajom. Dakle, svako zalaganje za mir, sada, za prekid rata i za ustavljanje ove spirale koje vodi ka atomskom ratu,
proglašava se za minhenski moment. To je ona 38. godine kada je sudet uzet. Ali to je politika i Evropske unije i NATO. Da li je to politika Nemačke, Francuske, Engleske, Srbije, Slovačke? Ne znam. Naravno da nije. Čija politika može biti da svi nestanemo u nuklearnoj pečurci? Čija politika može biti? Dakle, NATO, Brisel i tako s drugoj strane Brisel. Evropska komisija, čelo Evropske komisije je žena koja je pod krivičnom istragom ozbiljna, Ursula von der Leyen. Za vakcine, 1,8 milijardi vakcina, 35 milijardi dolara je afera, 11. oktobra je pokrenuta istraga. Dakle, žena je apsolutno upitna u svakom. Pa nije džabe Milanović rekao, kada je došla Nancy Pelosi, nije teo se sreti s njom, ona za 14 dana više neće biti tu. Znate, ako hoćete se boriti za svoje interese, vi morate, a naš ljudski interes, znači celog sveta, zaista nije ova politika da svi nestanemo u pečurci. I dobro, i nadamo se da neće, da će se malo... Pa 1:4, imaš 25% šanse, nije loš. Dobro. Ali evo, i to imamo sad i nove sukobene relacije Moskva-London i vidimo šta se i tu dešava i ako uzmemo ovu prognozu, šta mi možemo očekivati u narednih mjesec dana da se može dešavati? Pošto vidimo da nedelja ne prođe, da ne obeleže 2-3 neka velika događaja, neka tektonska pomeranja. Mnogo se brzo dešavaju stvari na globalnom nivou. Zaista je visoka dinamika i to govori o posebnom vremenu, odnosno ovo nije kontrolisan sukob. Obično se radilo o sukobi niskog intenziteta koji su kontrolisani od velikih sila i imaju oni neke ekonomske interese. Ovo sad ulazi u jednu sferu, zaista svako gleda da iznenadi onu drugu stranu. I u tim iznenađenjima dolazi do određenih poremećaja i na tržištu i uopšte u životima našim i tako dalje. Tako da to neće stati. Znate, nema nikakvih indicija da će biti mirnije ili sigurnije ili da će se to stišati. Zato mi nemamo elemenata tako da analiziramo situaciju. Postoji samo verovatnoća koja je sve veća i veća da će eskalacija biti ozbiljna. Znate, to je s Američkim državama deluje kao dobra prilika da oni kao i u Drugom svjetskom ratu, kao i u Prvom, dodatno odskoče na svetskoj sceni. Jer oni su dovoljno daleko... Ali kako ćete da odskačite ako bude nuklearni rat? Pa u redu, ali opet, znate, bio je i Černobil. Pa nije to da... Prošli smo Černobil svi, evo, rodili smo se i evo, živi smo. Hoću da kažem, nije to da imate Hirošima i Nagasaki. Tamo žive ljudi i dan danas, iako su tamo bačene nuklearne bombe. Hoću da kažem, nije to da ćemo svi stradati u trenutku. Znači, ali niko tu, ne verujem ja da Rusi žele da upotrebe nuklearno naoružanje, posebno ne strateško nuklearno naoružanje. O tome pričam, što bi Rusi bacili u svoje dvorište nuklearno naoružanje. Ali da se razumemo, ako budu ugroženi kao država, upotrebit će sva sredstva da bi zaštitili svoje interese. Tu ne treba imati dileme. To je prosto, siguran sam da ovo rukovodstvo, kako je konstituisano, niko neće ga promeniti iznutra. To se ne vidi. Ruski narod za sada je dosta miran, stabilna je situacija unutar Rusije. Znači, vi nemate, kad je to stabilno, vi nemate silu kojom možete da poremetite ruske i planove. A je li zaista stabilno ili opet s druge strane, kao što smo malo pre rekli, da u određenim zemljama Evropske unije nema dovoljno dotoka informacija, pa jesmo li i mi tu suženi s tim dotokom da znamo da li je zaista sve u Rusiji mir? Ako neko nije sužen, to nismo mi. Ja mislim da kod nas postoji pluralizam medija kao nigde trenutno u svetu. Znači, možete sve ruske informacije da dobijete na tanjiru, sve zapadne informacije, one se prelivaju i kroz naše medije, a kamoli da odete na njihove portale i tako. Danas je to kao izvolite. Ako smo nekad bili informisani o nečemu, danas smo. S tim što jedna i druga strana sigurno prikazuju sliku onako kako oni žele. Ali to, kada ukrstite te informacije, možete jasno da vidite da Rusija niti je osjetila, bar za sada, ja ne znam kako će biti u narednom periodu, ove sankcije Evropske unije. Sankcije Evropske unije su uvedene samo Evropskoj uniji. Jer ja ne vidim da Rusija pati zbog tih sankcija. Ajde, nas su bili okružili, pa nam uvedu sankcije, pa mi nemamo benzina, pa skače cene, pa inflacija, pa kako će država da se nadomesti situaciju, štampa novce, nema konkretnih proizvodnje i tako dalje, urušena privreda i tako. Šta ste postigli u Rusiji? Ajde, nek mi neko objasni. Sem što polako
polako, ja kažem još uvek to nije u punoj meri, ali polako građani Evropske unije to osjećaju. I može da se desi da amortizuju te akumulacije. Velike su akumulacije bogatstva u Evropskoj uniji, u državama i oni mogu sebi mogu da amortizuju. Naravno, to se odražava na nas. Nama je to dodatno otežano. Ali gledajte, pogledajte kako ipak smo mi dosta ovo što pričamo. Naučili smo, mi ne čekamo mi da nam neko će nam pomoći, nego gledamo sami, pa sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, pa sa Iranom, pa sa kim treba tamo u Evropskoj uniji, pa onda gledamo otopljavanje što bolje odnose sa američkim državama, pa neki damo odnose s Rusijom, pa sa Kinom tiho, ali vrlo stabilno sarađujemo. Znači, taj diversifikacija... I hoće moći i dalje tako. Naravno da će moći. Naravno da će moći i to je pa jedina politika. Ako tako ne bude moglo, onda je zaista kraj. Samo tako mi kao zemlja možemo da popunimo sve svoje potrebe, odnosno možemo zadovoljimo sve svoje potrebe samo na taj način sarađujući i vodeći jednu principijalnu politiku koju mi ne menjamo. Ali nekako se stiče, ne stiče se utisak, nego je tako kako vi sami sebi, ovo što kaže gospodin Miletić, naučili smo pa sami radimo. I slažem se, i mi radimo, a mi kako sebi nađemo novu mogućnost, tako dobijemo još 5 puta jači pritisak. Ma gledajte, mislim, znate, to je stvar i arogancija. Arogancija, nazovimo ih međunarodne zajednice, arogancija njihova je neverovatna. Njihove ego je, ne možemo, mislim, možemo da go kažemo ogroman, ajde neka ostane ta reč, bolesne, sociopatski ego imaju. Mi za to zaista nismo krivi. Mi zaista za to nismo krivi. Mi moramo da radimo svoje, znači, arogancija, ignorancija, svega lepoga, to im je politika, ego im je ogroman. Najbolje to, Dejan to najbolje objašnjava, da će oni su uveli sankcije jednoj zemlji, sada se svode računi, godina je prilike pri kraju 90 mjeseci je prošlo, ta zemlja sankcije nije osjetila, ove druge zemlje koje su htjeli da je naštete, one imaju strašne posljedice. Mi nemamo ni jedan dokaz. Da li vi verujete da će sada je 8. paket, 9. Ako u 8-9 paketa sankcija ništa nije učinjeno, da će ovaj 10. biti ili 11. da će učiniti. A šta može se ubaci još u taj 10? Pa ne, ali kažem... Znači, apsolutno nema ja više ne mogu ni da ispratim... Nijedan racionalni razlog mi nemamo da verujemo da bi sada još nešto moglo da se dogodi što bi bacilo Rusiju na kolena, što bi Putina nateralo da pristaje na sudbinu Slobodana Miloševića, Radovana Karadžića, Gaddafija, ne znam, Sadama Husajna. Čovjek ima 6.000 nuklearnih glava. Zašto bi on pristao da bude slikan kao, recimo, ne znam, Gaddafi ili zašto bi bio... Evo, mi pričamo o Radovanu Karadžiću. Znači, apsolutno nema nikakve... Situacija je tu vrlo čisto, vrlo dobro znamo svi šta je mir i pregovori, to je jedino izlazak iz ovog velikog problema koji nas gura i veliku katastrofu. Samo mir i pregovori. Svaka druga priča, dakle, koja se forsira iz Brisela, koja se forsira ovdje neću pomenjati ove evropske centre, ali zato što je priča iz Brisela, da je i NATO i Evropska unija. I iz Vašingtona, znači, vodi nas. Mi imamo sada situaciju da vi imate 2 predsjednika. Jedan predsjednik najmoćnije države ne znam u mnogim situacijama ni gde je, ni šta je, i drugog predsjednika imamo koji ne izgleda tako. I taj predsjednik koji često ne zna gde i šta je, hoće da se nadmeće sa ovim predsjednikom, što je, znate, što je samo po sebi ovako smešno. Što je samo po sebi smešno i tragično. Vrlo tragično kada, pošto sad su me, krste me, znaš, teoretične zavere, ja to sada volim, odgovaram i tvrdim da je najveća zavera na svetu trenutno da vi imate predsjednika najmoćnije sile koga pokrivaju njegove kognitivne nedostatke. Jedna ogromna armija ljudi pokriva, čak, ajde da kažem, stimuliše. A njegova zamjenica je jedna osoba također u čiju zaista nisam ubeđen, u čiju stabilnost zaista nisam ubeđen, a to vam je najveća sila sveta, to je centar jedne imperije. A i s druge strane imate jednog čovjeka koji je kakav je takav je, neki ga vole, neki ga ne vole, ali u toj igri kukavice, znate, onda kad voze kola kod James Dean, u toj igri kukavice nijedna strana neće odstupiti i ja se bojim da idemo u sudar. Dobro, i sad, u tom sudaru, htio sam posle pričamo o Americi, ali evo sad kad smo se već dotakli, u tom sudaru mi znamo da se uvek dešavalo kada je loše
na unutrašnjem planu u Americi, da se uvek nađe nešto s polja, da se odvrati pažnja, pa se nalazile brojne intervencije, brojni ratovi, sve znamo kako je bilo i u skorijoj prošlosti, a kamoli šta je bilo ranije. E sad, to je ono što i većinu ljudi plaši. Sada kada to sve što si sad ispričao, šta će biti novi potezi od najveće sile na svetu, ako sad uzmemo da jeste to Amerika još uvek, šta će biti novi potezi koji će se reflektovati na sve nas? Američke države u jednoj 40-godišnjoj inflaciji, najveća inflacija u 40 godina unazad, bez rešenja za ekonomsku situaciju. Oni su praktično gurnuli Evropu iz koje gledaju da isisaju energiju, ekonomiju, kako hoćete, novac, zovite to kako hoćete, i da probaju da podignu svoju industriju kroz vojnu industriju, kroz prodaju gasa, to koji proizvode oni, tih kristalastih škriljaca i tako dalje. Znači, oni imaju svoje vrlo jasne račune. I oni nemaju nikakvu dilemu da to dovoljno su daleko, čak i od tog nuklearnog rata. Oni nikako ne dozvoljavaju da pređu tu crvenu liniju. Stalno mere. Oni pomeraju blago granicu. Sad će 2 posade poslati nekih raketa koje protivavionskih, ali to su 2 čoveka, 4 čoveka će ući tamo. Znači oni stalno gledaju to, ali vrlo osetljivo, vrlo pažljivo to rade. Jer ne žele, oni žele da gurnu u rat Evropu, ali ne one da budu u ratu, nego da one izaberu trenutak kad će da uđu. Znači, oni žele, znate, Ukrajina je htjela da bude deo NATO-a. Automatski svi bi trebali da je brane. To je nova situacija bi bila. Ne, odmah su rekli iz Amerike, Bergeri i tako dalje, odmah su rekli ne, to ne dolazi u obzir. Znači, sve američke države igraju jednu vrlo taktičku, mudru igru s jedne strane, ali oni imaju strašne unutrašnje probleme. I ti unutrašnji problemi su ono što je dilema. Ja do pojave Trumpa nisam ni sagledavao te njihove unutrašnje probleme. Sada je to vrlo jasno. Oni su nikad podeljenija zemlja. Oni imaju strašne segregacije po raznim osnovama. Kriminalitet nikada veći. Znate, tamo, ja slušam, čujem se sa ljudima iz Amerike. Znači, kažu da prosto nikad više kriminala u svakodnevnom životu nije bilo. Ne, ali to je sve posljedica. Znači, nijedna velika sila nije stradala u sukobu sa drugom silom. Ne, ona je kolabirala iznutra. I to je čitav, zato Rusija nije ugrožena trenutno. Ona nema tih slabih tačaka izraženih. Zato Kina nije trenutno ugrožena. Niste joj našli kako da je... Pa čekajte, sad ako vas dobro razumem kad mi pričate, vi hoćete mi kažete da ovim ratom će zapravo se više iscrpiti Amerika nego Rusija. Ne, ja ne kažem da će se ona iscrpiti. Ona ima već unutar sebe velike probleme koji su iskalirali prošlim izborima i situacijom između demokratija i republike. To je uvek bila sinhronizovana politika i nikad nije bilo problema. Ta elita je uvek na vrhu gore delila plen i bilo je bez problema. A što mislite sad da neće i ovoga puta odoleti? Zato što se pojavila nacionalna struktura u Americi. To nije više internacionalno. Nije onaj kapital koji nema državu, koji je podigao Ameriku, koji je u stvari zaslužan za američki uspeh. Sad se pojavila jedna sazrela struktura kroz vojnu industriju, kroz ove IT segmente koji su se preplitali. Sazrela je ekipa koja u stvari želi Amerika iznad svega. Amerika ispred internacionalnog kapitala. I to je taj sukob koji tinja i u Americi, ali i u svetu. I mi, iskren da budem, tu ne znamo ko će pobediti. Ne možemo ni da znamo. Na nama je samo da balansiramo te interese i da sagledavamo kako da sačuvamo živu glavu. Nismo mi ti koji ćemo odlučivati sukob. Mislim, na Srbiju i srpski narod. Ali su naši interesi ugroženi dramatično transformacijom NATO pakta 90-ih. I kada mi pričamo o greškama Miloševića, one su postojale. Kasna transformacija iz komunizma u demokratsko društvo, zakasnele reakcije po pitanju neke sloboda nekih i tako dalje. Imalo je grešaka i dramatičnih, ali suština nije bila u njegovim greškama zašto smo mi izabrani. Mi smo najbrojniji narod, okruženi Evropskom unijom, NATO paktom i tako dalje.
oni su kontrolisani sukob imali za svoju transformaciju i to je sve brižno planirano. Hoću da kažem, kao što i Rusija sad, naivan biti pa verovati da je Rusija tek onako uletela, da ne zna šta će da radi. Druga je stvar u analitici. Dobro, ali naivni smo bili kad smo verovali da će bude za 3 dana gotovo sve. Ne, pa mi normalno da smo bili naivni jer mi ne znamo njihove planove. Ali vidite, ovdje se ne radi o Ukrajini. Ne treba Rusiji sa 134-135 miliona i sad kaže kako je anektirala, kaže 150 miliona. Jer to su nove granice sa ruske strane gledišta. To što mi ne priznajemo, to je jedna stvar. Ali oni to doživljavaju kao deo sad svoje teritorije. 150 miliona. Imaju oni više nego dovoljno. To je najveća zemlja na svetu. Govorim o taj broj stanovnika, ne treba njima dodatna teritorija da bi se osjećali moćni. Ova intervencija nije da bi se uzela Ukrajina. Ova intervencija da bi se sačuvala bogatstva Rusije, da bi se sačuvali njeni globalni interesi i tako dalje. Ona je zato to, a to znači ne žuri da završi rat da bi pobedila Ukrajinu, nego gleda da pobedi taj poredak ako može. Ali čekajte, ako joj ne trebaju dodatne teritorije i ljudi, što ste onda anektirali, što ste onda napravili referendum na 4 teritorije? Zato što time isto i oni ne može brzo se završi isto rat. Ni oni ne žele brzi završetak rata, očigledno. Jer i oni ne bi žurili sa pravnim tim regulativama. Kada vi uđete u pravnu tu proceduru i završili ste to pravno, kao što mi pričamo, neće se Američke države, zamislite, se Američke države neće da se, to je generalni stav, neće se odreknu pozicije u odnosu na Kosovo, koje su priznali, jer su velika globalna sila. A da li neko veruje da će Rusija da se odrekne susednih teritorija koje je anektirala i prihvatila ih u svoj ustavni poredak? I sad, to je kao logično da će se odreknu, a ovima je 10.000 kilometra važno Kosovo i Metohija. A možemo li da pretpostavimo da će se trgovati Donbas Kosovo? Ne. Dobro, evo i ambasador je rekao. Da vam kažem, nema trgovine. To se puštaju baloni. Suština ovog sukoba Rusije je geopolitika i znamo, sad da ne smaramo mi sa geopolitikom i da ne pričamo sve, ali da se držimo na jedne ključne stvari. 2001. godine u Slovačkoj je bio taj summit NATO veliki i to je ono, pričali smo i mnogo puta i Dejan i ja, tome to je ono pismo Vili Vimera svom Helmutu Kohlu, šta je odlučeno. Ratu, između ostalog, to je od zatvorena sednica bila, Vili Vimer tada je bio najveći političar koji je mogao da bude delegiran. Kaže, suština sukoba na Kosovu bile su ispravljanje greške Eisenhowera koji umjesto da se iskrca na Balkan, iskrcao se na Apenine, pa onda oni nemaju baze, pa kad su kod nas završili, nastavili su prvu veliku bazu, to je bio Bonst, i onda imate dinamiku, ne znam, Bugarska, Rumunija, pa su tako išli do granica. I to je suština te geopolitike. Znači, oni vode rat, geopolitički rat. Taj deo, to Kosovo što je bilo prvo i što je oteto od nas, to je ovo što Dejan priča. Znači, on objašnjava, ja neću toga da se odreknem. Znači, neće se odreknem te geopolitike. I mi smo tu sada taoci te jedne geopolitike. Ovo politika koju vodimo, mi možemo da vodimo samo ovu politiku. Mi ne možemo da vodimo neku politiku konfrontacije sa NATO paktom ili konfrontacije sa bilo, nego moramo u okviru realnog geopolitičkog miljeja. A hoće li biti konfrontacija ako ne uvedete sankcije Rusiji? Ma ne, gledaj, to su priče, to su... Ja moram da... To su priče koje vode neki ljudi koji su plaćeni za to. I šta će biti? I šta će biti? Ne znam, ove papire, ne znam, Francuzi i Nemci kažu, onda ćemo mi motku. Koju batinu? Čime ćete da me tučete? Zar me već ne tučete? Znate, to je već neko zastrašivanje. To je igra zastrašivanja. Sada, njima je krivo što smo mi pomalo imuni na to zastrašivanje. Znate, ali nismo mi krivi što smo imuni, stvarno. Pa oni su nas napravili imuni. Mislim, mi imamo antitela na to. Boga, mi imamo antitela na to. Sviđa mi se ta paralela. Ne, mi smo prvo imali prirodni imunitet na to, istorijski imunitet. A sada stvarno imamo jak antitela. Onda kad preležite virus nekoliko puta, onda ga... Stvarno sam se naljutio malo pre neki dan kad sam video kao šta će Nemci i Francuzi da nam rade. Ma šta ćete da radite? Koja batinu više ne mogu da izražem? Znate, a i
To prolazi kroz neke naše medije. Pa dobro, ali je li treba Vujo da izdržavamo sad i tu batinu kojom se preti ili ne preti ili treba da... Pa nisu ludi Francuzi da nešto nama rade, pa mi smo strateški saveznik njihov istorijski, pa to treba da su... Znate, neki ljudi su plaćali to da pričaju. To se očas podma. Kakvi, to nije istina. Na medijskom nebu postoje mnogo plaćenika koji to pričaju i koji zastrašuju ovaj narod, koji pokušavaju da ovaj narod koji je onako i siromašan i želi normalan život, da ga dodatno zastraša. To nije mnogo vezano za temu, ali verujte mi, imam informaciju iz apoteka. Ljudi toliko su se zaplašili od ovoga. Znači, trećinu plate i penzije troše na apoteke, za antidepresive. Pa napravit će od sebe stvarno džumbus od naroda. Ovo zastrašivanje, kažem, mi imamo antitela i trebalo bi i da relaksiramo ovaj jedan, i kažem, ovo binđovanje rata. Ja to klinci zovu binđovanje. Mi non stop binđujemo rat. Pa ovo na neki način moramo na nekom medijskom nebu da se dogovorimo. Ajde ljudi da smanjimo doživljaj. Upropasti smo sve živo. I to je tačno. Dobro, ovo što ste malo pre rekli, iznutra slabije Amerika, ili sad, pa da se našli malo... Ne verujete. Ne, nego je li i Kurti osetio da slabiji pa je više ne sluša kako pišu mediji? Ne, Kurtija hvata pomalo i panika. Ja to primećujem s obzirom na celu situaciju. Oni su krenuli da lobiraju sad prema republikancima. Znate, to nije više stabilan odnos sa demokratama pa će vam rešiti problem. Oni su se opekli u Trumpovo vreme. Trump je skroz pomerio fokus sa velike politike i pritisaka na Srbiju gdje ćete vi, ne znam, za nedelju dana, u 24 časa, za mjesec dana, pa posle toga još za 2 mjeseca rešiti celo Kosovo i ceo region. Samo uzmite od Srba, pritisnite Srbi i rešili ste se. Čekajte, ljudi moji, on je prebacio, prvo je rekao, mi nemamo nikakve tamo realne interese. Ja ne vidim šta je naš interes tamo. A ovi Albanci su naučili da plaćaju tu političku elitu milionima, znate, i da onda oni svi klimaju glavom kako je to mnogo važno za njih strateško pitanje. I onda ovdje naši mediji kažu, taj Bond stil, to je kakav Bond stil? Pa to je jedna vidljiva baza koja nema nikakvu podzemnu strukturu, vrlo malu, nema težinu suštinsku. I smanjen je kapacitet te baze na jedan minimum. Oni imaju krivo... Kako sad nema ako Vuja malo pre reče da je to bio plan da se ispravi greška umjesto Apenina? Plan je bio da se transformiše NATO pakt. To je suština njihove reakcije. Nisu imali globalnog neprijatelja. Svi su pobegli. Raspao se Sovjetski savez. Bipolaran svet. Niko neće na crtu s Američkim državama. Zna da će da nadrlja. A mi nismo mogli drugačije nego da se borimo za naš prostor. I onda i mi izađemo. Pa mi smo im zgodno ušli smo im u taj model njihove transformacije. Oni su iz odbrambene organizacije prešli u ofanzivnu, baš na našem slučaju, kao humanitarno pravo, da deluju u okviru humanitarnih ciljeva. Kad je ugroženo humanitarno pravo, neke države, ljudi tamo, onda oni će da intervenišu. To su, ljudi, sve je to projektovano vrlo pažljivo. Mi smo samo jedan, kako da kažem, mi smo posljedica te pogrešne politike. Sad se vidi da je pogrešna. Jer činjenica, pa administracija Sjedinjenih Američkih Država, neko je tamo lobirao za te procese oslabljivanja Srbije. To je još u KGB, odnosno još u vremeno Kominterna u Sovjetskom savezu. Slaba Srbija, jaka Jugoslavija, kaže. I onda su sve učinili da muslimani koji su bili Srbi i Hrvati postanu muslimani kao narod, pa onda da postanu Bošnjaci. Pa je sve učinjeno da se u severnoj onda Makedonija stvori kao posebna, pa se Srbi koji su Kumanovo tamo promenili prezimena su i tako da. Znači, korak, pa ste Kosovo i Metohiji dali autonomiju, pa onda ste probali da tu dovezete imigranti iz Albanije, pa i tu da oslabite, da Vojvodinu tamo kao mešovito stanovništvo dodatno stimulišete tu razlike i tako dalje. Govorim, pa to da Crnogorce, one autohtone, kad kažem autohtone, one komunističke Crnogorce koji su kreirani u narod, znate, pa ih onda stavite da upravljaju službama u Srbiji, preduzećima u Vojvodini. I polako ste ubili naš narod da mi mislimo da smo nešto krivi. Ne. Ne da nismo krivi, nego smo mi heroji kraja 20. veka i 21. veka. Jer posle svega što su nam uradili, opet smo se podigli. A što smo stajali? I opet smo se podigli. I nećemo ići nazad. I to neka se niko ne vara. Srbija danas vrlo promišljeno i ozbiljno povlači svoje poteze.
I to je vidljivo. Samo onaj ko hoće da je slep ili ne želi dobro svom narodu i svojoj zemlji, neće da registruje. Ima grešaka i kadrovskih. Pa mi smo ruinirani institucionalno bili. I ne možemo sad preko noći da moramo ljude da odnegujemo. I tu mora mnogo veća pažnja da se posveti u narednom periodu. A koje noći? Pa mi smo devastirani od pre 30 godina. Koliko nam treba da se dignemo? Pa naravno da vam treba dugo. Ne možete da se dignete preko noći. Znači, evo 10 godina se vraćamo. 3 decenije dugo da se dižemo. Pa morat ćemo da se dižemo koliko moramo, jer okolnosti svetske nam nisu povoljne. Nije ovo mirno doba. Mi kada su nas napadali, to je bila prosperitet. Svi, pa znate, ta tržišta evropska su sva predata. Kaže, podigli su ih tamo i tako da je. Pa ta vlasništva, oni nemaju ništa. Sutra kad bude kriza, prvo se povlači iz Poljske, iz ovih jugoistočne Evrope. Prvo će tamo preduzeća zapadna da se... Znam, ali takve najave, pretnje, nazovite ih kako hoćete, postoje i da će se povući od nas. I kažu, ako se povukli sa onolikog ruskog tržišta, izgubili milijarde, šta im je jedna Srbija da se povuku? Pa ne, gledaj, to je ono što upravo sve vreme pričamo. Oni ako se budu povlačili, povlače se tamo sa onih tržišta gde nemaju energiju. A ta tržišta Srbija je tržište koje ima energiju. I onda, znaš, ako se bude... Pre nas u redu za povlačenje stoje mnoge druge države. Da ne pričamo sada mi kako stoji koja zemlja sa gasom, sa strujem i tako dalje. Srbija stoji stabilna, tu nema nikakvog straha. Profesor lepo kaže, mi smo zemlja bila, gledajte, jedna mala zemlja koja je suočena sa promenom jedne globalne politike. Globalna politika, pa zajedno oni menjaju doktrinu upotrebe R2P, to je right to protect. Znači, ono vreme, 2000 i neke godine, right to protect, 2001. godine, 2099. kad su napali nas da zaštite, oni menjaju politiku i sada mi se nalazimo u situaciji koja je vam pameti, ti si mlađi, ali recimo da R2P politika se preti, ne znam, ugroženi su Mađari u Temerinu, pa onda kao pravo da neka nevladina organizacija ili neko tada iz Mađarske je pretio kao zbog Temerina. U Hrtkovcima, ne znam, Hrvatska i tako dalje, pazite, cela globalna NATO pakt u Hrtkovcima, u Temerinu i u Tutinu, hoće da ispravi naš. Situacija je bila apsurdna, potpuno apsurdna. To se sada potpuno se to promenilo, znate. I to humanitarno pravo je sada otputovalo tamo daleko, na istok. Oni tamo vode te svoje ratove i bitke koji nisu naši. Kada se budu povlačili te firme, naravno da gledajte, naravno će povlačiti firme, 20 milijardi dolara, 20 milijardi evra je Rusija uzimala gas, iz Rusije uzimala gas Nemačka za 2 trilijona dolara privrede. Vi sad kad imate gas koji je 6 do 7 puta skuplji, pitanje je šta možete proizvoditi. Gde možete proizvoditi? Pa možete proizvoditi tamo gde ima gas. Pa konkretno nemački predsjednik, nemački kancelar Scholz je otišao u Senegal. Evo sad se vratio nedavno iz Senegala da je tražio gas. Taj gas ne može se eksploatisati za 2-3 godine. Da ne pričam da je čovjek putovao naravno i dole u Emirate i tako dalje. Ali kažem, to nije ona opasnost koja nam preti sutra. Nama kažem, preti na globalna opasnost. Pa to, zbog tih energenata. Mi na ovu globalnu opasnost, tu opasnost atomske pečurke ne možemo da utičemo. Zato što jednostavno mi se ne pitamo. Ako se pitamo, možemo samo da propovedamo da bi to otišlo sve dođe vola. A oko ove stvari što možemo da rešavamo, to je ne što možemo, nego što rešavamo naše Kosovo. Dobro je da je u Republici Srpskoj da su završeni konačno izbori, da u Crnoj Gori su završeni izbori. I naravno da se pojavio Albin Kurti. Pa nije se slučajno. To je bilo na dan kada su pročitani izbori, pročitani rezultati izbora posle svog onog poniženja u Sarajevu. Tu je ponižen ceo srpski narod koji ne zna da izbori svoje glasove. I to mu broje sad u Sarajevu. Na taj dan se pojavio Kurti i tablice. Sad zamislite vi kako se osjeća republikanska stranka koja je sad u nekoj trci za ne znam koliko mandata kada albanski lobisti odu tamo i kažu a ovo naše Kosovo, ajde pomozite. Ali kažemo opasan. I naravno da je opasan. Kurti je naravno opasan jer to je čovjek koji može da izazove. Treba tu opet biti mudar, treba biti hrabar i mudar. Nije dovoljno biti mudar. Treba biti hrabar jer mi ne možemo dozvoliti da jedna dlaka glave da Srbinu više fali tamo. Ne smete da to dozvolite jer nas nema više tamo. Ako to dozvolite, neće nas biti uopšte. Dobro. I može li, šta može sad da se desi? Evo, od danas kreće, rekli su prvo opomene, upozorenja, šta, pa onda slede kazne. I kako se to može odvijati? Da li će se držati na tome? Postoji mogućnost od incidenata? Koliko ti incidenti mogu da se rasplancaju?
Naravno, mi imamo jednu neodgovornu vlast u Prištini koja neprestano maše tim dugim cevima i paradira tamo po severnom Kosovu, ali i širom Kosova i Metohije. Umjesto da rade na ekonomiji, kao što je Kurti došao na vlast sa ekonomskom agendom, sa borbom protiv korupcije, protiv jednog nekontrolisanog kriminalnog miljeja na Kosovu i Metohiji od strane albanskih mreža koje su iz rata iznikle, dodatno pojačali i tako dalje. On to ništa nije uradio. Ali zato ima puna usta kako da utera Srbe u tor, kako da im on nametne neke stvari, kako da se iskoristi međunarodna zajednica da odradi posao za njih, a da oni zapale vatru, a onda će ovi da skoče da brane njih i tako dalje. To je cijela koncepcija i to naša država odlično vidi. Niko nema iluzija tu. Ali ovo što Vuja kaže, jedno je mudrost, ali ona bez hrabrosti neće doneti ovde rezultate. A to znači, mi smo spremni kao država na sve scenarije. Mi imamo tu mudrost i hrabrost, jel? Ja sam ubeđen da ima ovo rukovodstvo i čuje ministra odbrane i juče sam slušao izjave i tako dalje. Znači, niko kod nas nema iluzije. Svi scenariji su u opticaju, sve se analizira, sve mogućnosti su u igri. Ne sme da se dozvoli ovo što tu se potpuno slažemo, da naš narod strada na Kosovu i Metohiji ni u jednom segmentu više. Ali kad mi kažete sve su opcije u igri, sve mogućnosti su tu, šta je onda tu mudro i hrabro? To je i mudro i hrabro. Baš je to suština. Znaš koja je suština nuklearnog oružja? Koja je suština nuklearnog oružja, znaš? Pa odvraćanje. Ovo je jednostavno, ovo je stvar odvraćanja. Ovo sam mislio prvenstveno na Kosovo. Ja kažem, kada se pošalju jedinice žandarmerije na granicu tamo, one se ne šalju da se stušte dole, ne znam, sa Kopaonika ili sa ovog, nego kao odvraćanje. Svaki oružje bi trebalo da bude, da ga razumete kao nešto što služi za odvraćanje. Konkretno, šta će biti taj mudar, hrabar potez Beograda ako dođe do incidenata prema Srbima na Kosovu? Biti spreman da u tom slučaju odgovoriš. Ako vidiš da neka srpska kuća gori, da neko puca na Srbina, morat ćeš da odgovoriš na isti način. Znači zapucat ćeš i ti na drugu stranu. Ali kako si mislio drugačije? Vidi, ali to sad, ja ne znam koliko je to sad mudro i hrabro. Šta? Da se braniš? Da, ali onda kakav ćeš posle posledice? Ja ne znam, ja bi se branio uvek. Kad neko nacrta na tebe, ja se obično branim. Mudro i hrabro. Mudro i hrabro. Znate, nije ovo slučaj, ne znam, maltretiranja devojaka u autobusu, ne znam, pa onda zovemo u pomoć medije. Ovo je u pitanju, mi ne možemo dozvolimo sebi da više jedan srpski život tamo ode. Jednostavno, to je kraj. Mudro i hrabro odgovoriti. Nijedna kuća ne smije srpska da izgori. Nijedno srpsko dete ne smije više da strada. Jednostavno, nema više toliko Srba koliko oni mogu da izmisle patnje. Zar nije dole KFOR garant mira? Pa mi govorimo, ti si mene sad naveo da ja govorim o zadnjoj situaciji, a ovo su prednje situacije, i UNMIK, i KFOR, i EULEX i tako dalje. Mi smo govorili o zadnjem scenariju. Ne. Dobro. Hvala vam. Hvala vam na vremenu i na gostovanju.